Stvarno? A, ja sam mislio da je fotoaparat. Stavio na YouTube prošle godine. U što smo onda izdakali. U livadi pod jasenom voda izvire. Tu se šeta lepa kata, vodu zahvata, vodu zahvata. Tu se šeta lepa kata, vodu zahvata. Z brega joj se momče baca zlatnom jabukom. Brega joj se momče baca, a i zlatnom jabukom. Generala što je naredio napad na Srbiju. Harov neki. Kako bio 1914. ovo učenje Nemci su. Uzmi zlato, moja ćeš biti. Nije vojske bio. Bugarska bre, ne. Više nemaju. Ne znam, nisam. Harov. Ne, tako treba. Voda izvire, voda izvire, u livadi pod jasenom, aj voda izvire. Ajde. Drugu ćemo. Pa ne znam ja. Ajde, ti radi. Ona, mi da pratimo ovako. Tu se šeta Lepa kata, vodu zahvata, vodu zahvata. Tu se šeta lepa kata, aj vodu zahvata. To je bila pesma spokojna Milomira Belca. Samo je to i znao, više nije znao ništa. Uzmi kratko, Uzmi zlato, moja ćeš biti, moja ćeš biti. Uzmi zlato, aj moja ćeš biti. A sad, još, ajde, pevaj. Ima još. još rad. Ne znamo sad nijednu pesmu. i sad One puste stoje, gdje ruža neba više, staze da mi
ti qui gioco. Crnogorsko. Odemo u selu. Ajde, ovaj snima. Mali, večeraj ti, nemoj tako. Mene majka ispred kuće zove, Ćeri rado, teraj kući stado, teraj kući stado, Ćošo rade pare da ti dade. Došo rade pare da ti dade. Reci Radu nek potroši novce, nek potroši novce, a nek dođe da čuvamo ovce. Pa nek dođe da čuvamo ovce. Veselo, ne znam dalje. Ovce mi se kući ne vraćaju. Ovce mi se ne teraju, kući ne teraju, radove mi pare ne zrevaju. Radove mi pare ne zrevaju. Imam drago, imam. Kolom kreni, tiho naša oko kreni, pa svi redom dobre volje da vidimo ko će bolje. Bližu se hitre noge, umori se moke noge, u ševu se ruža kupa, aj srva čopa cupa, vrlog se smeši name, naša namiguje, names naša, aj namini name se kolice tije, kao meko ko se s tobom zaštiti moći čili. Ste sa srdi ponositi palušani dragovani, pa delije, dok se naše kolice, tamurice. Ste sa srdi ponositi palušani dragovani, pa delije, dok se naši usrežice, tamurice. Ga malo zanosilo, no. Kolođa lakše umori se, kolo naše razvio se, kolo i to para i rasponosi to. Do tebe je sura mila svoje kolo začitila, gledali smo pa visoko, na to oko baca oko, da ne bi nemoj piti, polovođa ponositi, ko se rano oženio, svako dobro poželio, i u selu Jaranica i Svileni. Svilenica, Jaranica, vezna je Jaranica, momku svila, belu svilo, samo jedno drugo mi je da ne vodi cure dvije. Svilenica, Jaranica, vezna je Jaranica, momku milom, belo svilo, samo jedno drugo mi je da ne vodi cure dvije. Ne znaš. Odlični ste, Kako? desetka. Desetka. Kolođa saterčile sve devojke, okupile uzmi jednu što ti paše, ostalo su cure naše. Ostala je sjećenica
radio.